slušaju, jel ti jasno? Slušam te, bre. Slušaj ovako, jer ja nisam onaj tamo šljam koji se ti vređao i koji se ponižavao i tako doživljavao neki veoma veliki uspjeh. Pa izgovori više. Ovako, izgovorit ću. Slušaj ovako. Slušaj, peti put slušaj ovako. Pre nego što nekome sudiš i pre nego što donosi zaključke. Da pogledam sebe. Prvo moraš da se obrazuješ. Da se obrazujem? Ti si ovdje, ja sam ovdje. 2 škole i fakultet. A to oni nemaju. Prvo moraš da naučiš da kažeš onda, a ne onda. Moraš da naučiš šta je srbista i moraš da naučiš šta znači... Evo, svi smo naučili šta je srbista. Srbistu nismo čuli nikada. Dobro, to je vaša stvar, mi smo čuli, to je... Tako je, pa vi ste unikatni i jedinstveni. Dva degenerika, nepismena i jedinstvena. To je tvoja kultura. Tako si se istakao. Pa normalno. Pa to je istina. Ljudi, ovo je otac koji ima ne znam koliko deteta, a to ne pokazuju ovdje. Koliko deteta? Polako bre, udavit ćeš se. Forsira alkoholizam i forsira nasilje na ženama. Ja ne pijem. Ja sam mislio da piješ, a onda si prirodno lud, brate, ne znam. Naravno sam prirodno lud. Ali nisam degenerik. Bravo. Znaš šta je problem? Evo ljudi, samo da vam kažem, pošto pominju decu, jer drugačije u realitiju ne umeju, nego odmah po decu. Znate šta je problem? Problem je što, nažalost, ova dva morža, ova dva morža neće imati decu. Ej, bolje da ih nema, nego da imam decu, da ne razmišljam o njima i da ne...